Ukraden je traktor IMT 539, 89. godište, crvena boja, friziran, kraći auspuh. Ja sam ga našao. Halo. Dobar dan. Halo, dobar dan. E, jel me čuješ? Pa, ideš jedva. Ostalo glasnije. Pa, gde si bre, što ne čuješ? Gde si bre, gde se skrivaš? A ko je to? Pa zovem ovdje, ovdje je privatni detektiv Tokić, našli sam tvoj traktor. A, ovaj, možete, ovaj, kao odakle ste vi, otkud znate da je baš moj? Pa, usporedio sam, znate po čemu sam znao? A, po auspu. Možete, molim vas, kasnije nazvati remontom, sam u nekoj velikoj gužbi, molim vas. A, gledajte, hoćete traktor ili nećete traktor? A kako mogu da znam da je to baš moj? Pa zato jer ima ovaj vaš kraći auspuh. Da, da, odakle ste vi? Možete mi reći. Ja sam iz Sombora. Aj, nazvaću vas ja za jedno sat vremena na ovaj broj, može, zato što trenutno ovaj... A ne može, ne može za sada. Moramo sada rešimo zbog toga jer putujem za Beč. Aj, za koliko vas... Zašto ja sam trenutno... Moj čale, to je od mog čale sa traktora, a ne moj. A gledaj, imaš 5 minuta, bre, neće dugo da traje poziv, neće dugo da te razumeš prcam. 5 minuta budi da ti objasnim, objasnim, jer nemate i, da ti objasnim gde će Čale da pokupi traktor. A mogu, evo, za jedno sat vremena ja ću biti u stanu. Ali slušaj me, da ti kažem, kako se zoveš dečače? Dušan, da ti objasnim. Gledaj, ja putujem za Beč. Upravo sam na aerodromu. I ako odem za Beč, neće da me bude 6 mjeseci. Aha. Voleo bi to da rešimo. E, pa ovako, slušaj. Ja sam ovde na aerodromu. Imam na prikolici traktor. Od auta. Da. Da, da. Ti kada završiš ovaj poziv, reci svome Čaletu, obasni mu. Obasni Čaletu, slušaj. Da, da, slušam sve. Da sam ja uzeo traktor IMT crvene boje. Ja sam ga prefarbao u zeleno. Razumeš? Da, da, da. I sad će taj traktor da leti sa mnom u Beč. To reci Čaletu. A što ide s tobom? A gde da ga pustim, čoveče? Gde da pustim traktor? Pa da ga opet netko ukrade. Pa jesi ti bre lud, Čaleće da te bije ako ga pustim negde. Pa znaš koliko je Čale uložio truda samo u zadnju cevku od auspuha da bude kraća. Jel razumeš? Ne razumijem vas ništa, nemojte mi više zvati potrebno.